Znači ovdje, ovako da možemo sumirati, Snaha je sad preuzela inicijativu, znači ovdje... Reci jes, dok sam ja živa. E svaka, eča. Ona, Sinovski je more pare tam nek preuzimao. Da. A dok sam ja živa, jo. U penziju nek ne zazire, jel? Mogu inako, možda i da, tako hoću. Znate, evo ja sam s vama, ovdje možda neki 10 minuta. Ja sam već stekao dojam da ste vas dvije na istim talasnim dužinama, da, ja. Znači, našle ste se. Ja. I kad šta hoćemo muče, mi krijemo od njoj. Znam, nek oni čuju, znam. Ali oni ne znaju šta je sakriveno. A znam, da. Znaš. Oni znaju da se krije nešto. Kad reknem čovjeku, jo, ješ, da što zna, što ne zna. Ja, da zna što ne zna. A ja i ona mučem, jako sam i nju nasjetala da ne kazuje ni sinu. Da, znači ima tu škole dodatne. Da, ne kazuje ni sinu, oni hoće sve da čuti, ne kazuje. Da se mogu dva stranca upoznati i postati dobri prijatelji nije nam nepoznato i u to sam ubijeđen velikoj većini ljudi. Ali da se mogu ovako sroditi kao što su svekrva Džiha i njena snaha, to nisam imao priliku ni vidjeti ni doživjeti. Ima tu nečega višeg od onog čemu sam mnogo puta svjedočio da se ljudi poštuju, slažu i pomažu i to nije ništa neobično, ali moji današnji sagovornici su me ostavili u ubjeđenju da je moguće daleko više od pukog poštovanja i druženja. Kolika je ta hemija, pogledajte i uvjerite se i vi sami, a ja ću biti iskren sa sljedećom rečenicom. Koliko god da čovjek misli da je vidio, naučio i da nešto zna, uvijek bude dana kada sazna da on u stvari još ništa ne zna. Boga mi, kiša će nas otjerati, i vas i mene. Ova neće pričati, ona je snaha moja. Pa vidim ja kako. Svaka čast. 16 godina sa mnom, sve me slušao. Uuu, još malo pa penzije. Ja sam u penziji. A vi ste u bračnoj penziji. Ja u bračnoj. A ona nije, njoj ću dati o penziju što me slušao. A gdje sam ja ovo danas? U Džakulama. A sa kime sam danas? Ne svim kozan. Poznat će gledalci onda, ne? Džiha Džapić. Džiha Džapić. Ja. A vi ste? Ja sam Tomis Čij. A da? Došao njoj u pomoć. A ovo je prijateljstvo, znači, u zajedničkom, znači, poslu. Baš tako, baš tako. Komi se žito. Ja. Ovo je komilica i mlin. To će poslije, prvo poslije će se, da mljeta. Poslije se melje. Da. Da, pladima, pila randu. A kako vi rekuste, vi ste njoj otac, ali se ne predstaviste mi. Da, Buljubaš Hajrija. Buljubašić Hajrija. Hajrija. Odakle nam dolazite? Ne stoji Zakona. Znači ima... Dola, ima Buljubašića ovdje. Moj više. Da, ja sam iz Srebrenika, tamo ima Buljubašića, dosta. Ima i tam Buljubašića. Ima. Znači, ovo je prijateljstvo 16 godina, jel? Ja, 16 godina prijateljstvo. Ona je veza, tu i vaš sin. Ja. On je sin u Austriji. Na poslu. A jedan mi je u Tuzli. Da. No. Dobro, on tam. Našao. No, ženu i dvoje djece. Znači, ovo mi jedno dijete imao samo. Dva sina imate. Imam dva sina. Nemate nikoga više. Nemam nikoga više. Imam čovjeka, ima do penzionera. Da. A ne pomaže ovdje? Ne mere, periste. A, znači opravdani su razlozi. Ja, opravdani. Ima uglavnom opravdani. Imao. I Prika je tu opravdava. Ja moram biti. Njega nema, ja moram. Normalno. Čeri da pomogu. Je li kod vas kći jedinca? Jes. Zato je došao. Pa, imam sina. I sina jedinca. Isto. Dobro, razumijem. A gdje je sin pobjegao? On radi. A gdje se oženio, mislim? Tu, iz Lojnije se oženio. Da. Tu živi. Da. A radi u Grečancu kao mi. Da. Znači, to je, vidite kako to lijepo. A supruga, smijem upitati?
Moja? Da. Supruga je kod učena. Da. Jo, on je opravda, jo, kod nje opravdana. Opravda. Dobro, ima on pa. 20 godina mlađa od mene, mora rotu 16. Opa. Ja, tu unučom, kravu imao. Tako, tako, znači, ipak da se opravda. Otica da proveri orahe, da li su... Da. Da li su rovni, da li su počeli unuti. Neka, ne. Probrat. Koliko imate ovog žita još? Nemamo još. Svega bilo koliko? 11 metara bit će. 11 metara bit će. Molo ga mi, nije to malo. Ali ja novo obracam. A ima još neobrano. Ovo je staro. Šta, prošlogodišnji? Ja. Da, ja. U... Pilodima, stotinu piloda igrao onim pa pilodima. Kako pa će ovdje? Kako ove mašine, jesu one unajmljuju ili su... Ne, ne, to je vlasu. Mora. Nije ovo, nije ovo. Da. Pa to ima svako, održi, ima ugovešća, jedno, dvoje mora imati. Pa čim, pogotovo ako se radi. Da, da. To se ne isplati iznajmljivati. Imate, smijem pitati, evo ja ću malo ovdje sa Džafićko, Džafić odako bi... Ja. Jel, imate vi stoke goveda? Ne imam, sve nema prodalo, sada. Neću mladi najako. Da? Neću, ni sin, ni snaha. Da. A bio, ja sam držala i bikove i kravu i sve. Dobro, ne morate glasno, čuće vas snaha, pa neće. Ne neće on, neće, niču, bolje uzima pitu. Ozbiljno. Neće, ni sin. A u mene masnoća, prija opet šalje kajmak. Da. Mora, ja ne mogu kupovnu kajmak. Znači, dobro, ja sam to i razumio, prija se ima tamo, znači čime se kaže pozabaviti, baviti. Ja imao prija kravu. Pa ja, to je malo i lakše. A ja bi kravu, imao i traktor, imao sve, a neće. Vi... A jel se držalo prije? Jo, držala i kravu i bikove i sve. Do prije 16 godina. Kakvo? Da, dođe! Pa na to se mislio. Kad je ona bila držala i sve. Ako neće, to viću na računa. Male bikove, ali 300, 300, 300. Ja, hvala se. Da. Jako viću na računa. Bi da ja mu uzar, ne mogu, bole ruke me. Ne mogu ja mu. Ova kišca, evo krenuo, će ona šta naškoditi u ovom žitu? Da. Pa, i eto, tako je. Uglavnom, kud sa tolikim žitom? Pivo odroni, dvije ture po stotinu. Znači imate živine? Da, učao da uzmem sebe, ako stotinu će mi doći u 30 snaga. To su nabijela, jel? Ja, bijela. Ja ustale ovdje roni. Da, strujna pila, ja. Tako kažem. Da, strujna pila. Ja. Tovna, nek, na struju, ja. Dobro. Da, ne mi onim u Tuzli, kao gospodini oni. A do, nemojte tako. Pa sad ona kuda vidjela ovo je na ljut će se. U, nemoj, ja učin mi. Ono jučer se na nas što smo mi to prenijeli. Ja sam moram sjeći ovo. Moje dijeto, ti je svi u mene osjećiv sila. Damir. Da. U, jesu osjeći. Ne do, beri je. A na koga je? Na mate. Snaha o te domaći. Damir ima prigovor i viće vratiću. Da. Ja onako ne prigovoram šutim, pa hajde. E sad, koliko ste unučadi zapamtili, smijem pitati? Ne, u mene troje unučadi. Da? Sve troje muškije. A kod vas? Dvoje. Dvoje. Troje prijatelje, gdje moje? Uuu! Ti ne bojiš, to umireš. Troje, ima jedno muško i dva ženska. Boga mi će se ja izgleda namučiti ovdje dok ove neke vaše lapsuze sakri. A u mene tri unuka. Sve tri unuka. Ja neće tri, a te još sam. A još sam umire ta. Predaste ga, gotovo. Dobro. Da. Kažete, vi ste od prije 10 godina stari. Ja, pa smijem ja pitati, malo je nekulturalno, za vaše godine. 55. godište od sam. 55. godište. 66, sad će punije. Dobro ste, volim, dobro, mašao. Radim u 16. Pa, kao 16, ja. Radim, uf, a boli jednog i ruke, kosti boleme. Pa nije ovo svejedno, kad sam ja došao, ovdje ima... A neće, ono će suno zastati od ruke boleme. Pa smo mi jutro spočeli. A vi ste ovo počeli prije, moje ovdje? Kosti. A, rodi se svašta. Da. Kad se more jest, tu će more snima. Zna, odnoju ću ti tako. A ja imam penziju, mogu ne raditi. Dobro imam penziju. Jel nužda onda ovo? Ja će to mora snaj pomoć. Mora meni pomoć. Ne mogu ja sama. Ne, Ja sama, ja. Znači ovdje, ovako da možemo sumirati. Snaha je sad preuzela inicijativu, znači ovdje... Reci jes. Dok sam još živa. E, svaka reča. Ona sinovske more pare tamo nek preuzimao. Da. A dok sam još živa... U penziju nek ne zazire, jel? Mogu inako pomoć stavi da tako hoću, a niko od mene neće trao silu. Ali pomognite, jel? Pomognem se ovo. Zapovedi mi najutro. Da. Ona zapovidi, ti oto, ovo,
I hajmo zajedno. A je li teško? Ja koliko mogu, ona radi više. A je li vam teško? Ja što je nekad teško, bole ruke me. Da? Teško nekad. Znači... Kosti bole, ne ima. Meni je izuzetno drago što je snaha prisutna, jer ovo bi sad ispala priča, trača, sve krva snahu. Ja, trača to nije. Ali nije ovo. Gdje snaha sa mnom, sve. Sve je tu, svaka vam čast. Kad uđe, ja sjedem, ona pravi hranu. Rijetkost je tu. Ja. Jel' de? Teško. Nije rekla kad ću, kad ja mogu iđem, kad ne mogu nikad, oni me neće jer idem. A ne žao. Slabu snaha se sve krva. Da, istina. Vi imate i snahu i zeta. A sa mnom nije se nikad svadila, 16 godina, nikad. Da. Znate, evo ja sam s vama ovdje možda nekih 10 minuta. Ja sam već stekao dojam da ste vas dvije na istim talasnim dužinama. Da. Znači, našle ste se. Ja. I kad šta hoćemo muče, mi krijemo od njoj. Znam. Neko oni čuju, znam. A on ne znaju šta je sakriveno. A znam, da. Znaš. Oni znaju da se krije nešto. Kad reknem čovjeku, da znao što ne znao, ono šalo. A ja ona muče, nekako sam i nju nasjetala da ne kazuje ni sinu. Da, znači ima tu škole dodatne. Da, ne kazuje ni sinu, oni hoće sve da čuti, ne kazuje. Je li istina da se nauči još nešto? Kaže, ode se od majke, svašta se nauči od matere. Ali kaže, opet se nauči svašta. Još naučiš više. Ja. Dodatno se kaže, škola. To je kao viša škola. Viša. To je viša. Ako je moj Davir Iđeće, ja su iz te, tačno. Oni viču u Tuzlu, vi ste iz te, mama. Da. Pa to je to. A obično se kažu, ono kaže, obično, snaha kaže, zna uklopit bolje sa svekrom nego sa svekrivom. Sa svekrom, kao bolje se nije znaju. Ona sa svekrom lijepo, ali ne ona je sa mnom, ja kako reknem, tako i... Ma vidim ja da vi ste tu... Iz njem ja znam svaka kad ona hoće kući. Niste... Znaš šta bi ja rekao? Može. Juče sam rekao, nije dobro ćer udati u svoje selo. Nije. A, ima i taj problem. No evo vidiš. Sad da je drugom selo ja bi ležao. A kad se razbili, fajnje prijatelje, budiš tu sašći, nek snaha. Jesu, to istina. Istina, je li tako? Kad se razboliš... Neko bi sti, nikad ovaj snak u sti. Nikad. Da. Ali eto, nek se oni zrali živi. Vi to, kaže, imate i kće i sina, a vi, eto, dvije snahe. Ja dvije snahe. Ovi ne broji, nije sa mnom. Ne moj. Pa nije sa mnom, ja ne brojim, ima da je sam. Eto mama šta si rada. Eto, odmah kaže rat. Odmah rat. Nije, jedna je ona snaga u mene nekako. Tiha. Mirna je dok ti šta ne rekli. Mrtahla odmah. Ja mislim da se ovo sad može shvatiti da se kao šala. Ja. Ja mislim da se može shvatiti kao šala i kao... Ja, a sin. Sin je... Oni se s tobom znao da te bolje slušaju i da si ti preči. Da. A nisam vas pitao, je li stariji sin s vama ili mlađi? Obično ono kažu, mlađi ostanu kod kuće, a... 77. godišta ovi mi mlađi, a ovi je 76. Ovi je doktorirao mi tu za... Maša, svaka im čast. No, tamo su... Ovi je doktorirao, ovi malo u Jušumi. A ovi Jušumi, pa mi gore žao Boga, bo ovi... Ko su te... Bože moj, tako, ništa. Nije stid, nije sram, ničega. Bunar su kopali, vi su je bunar tamo. Kopali. Da? Pokupili su njima pare, prijatelju, kapi vode njima. Ja. Ozbiljno. Ta firma iz... A koliko metara? Kopu 5 metara, eto, tu je 5 metar. Znači, oni rekao što je imao voda, daj, hajde vam daj da se nadne. I kopi ne, a viš mene, eno čovjek, koliko pun bunar. Pis! A on rekao, garantovo da ima voda. A nema 10 metara između njih dva? Ja, 10 metara. Puno ovaj prazan. Ozbiljno. Ja, ja. Prazan, to. Nema garantovo da ima voda. Zvao sam od njega. Pis! Ko begi rekao je da uđe. Ko se stava vrti tu, vidi! Nemojte, pa neka mačke, ne smije to na meni. Baš je interesantno, bunar do bunara. Ja, mora čovjeka da mi iskopa ručno dole, jedan metr. Ja sam bio ovdje kod vas u komšiluku, kod ove vaše stare kone. A ti ide? Da. Ja. I moram priznati, zanimljivo vam je ovdje ovo vaše selo. Aha. Znači... Nju je 86 godina jedna stara. Jeste. Saoma bude. Da. A ona želi tako, kaže, meni je lijepo u onoj staroj kući, kaže, ja sam ovdje rahat. Oni nju sina, ona moli nju sina, hao! Aj, mama, ne snimi, hajdi, ja vidim, mami, dole jedan. Neće se. Jer nećeš, hajdi, mamo! Uglavnom, htio sam pitati... Aj, reći. Htio sam pitati,
Jo, ima još ovako starijih ovdje stanovnika. Imao, još jedna je to do podunora, kuća joj. I njoj ima 86 godina. Ima, ona, znači ona ovdje. Godi ova klima, znači, ja. Može se dočekati duboka starost. Prva voda, lijepo. Druga, treća kuća, lijepo. To... Aha, malo je teža na uši, jel te? Kakva je zgurena, jel da je voda, ali se radi i u vrtu. Vrijedna je, Boga. Vrijedna je, Hatidža. Kako nam je lijepo i kafu skuha, kao cura, pravo, začas. Iskreno, iskreno, baš me je lijepo iznenadila i prijatna i priča i sve. Ja, ja. Da. Najpričalica, ja. E sad, smijem ja još ovako vas pitati malo, da li nećete imen zamjeriti ovo? Nećemo. Jel se gleda tata brada ovdje? Gledamo. U mene žena brada, to je, aj, ne ispušta. To je ovo, i mladi i stari. Baš gledamo. Jel krenulo i mladi i stari? Je, baš gledamo, baš su gledamo. Jeste li zadovoljni, evo ovako, objektivno, znači pričama. Ja prizadovoljno, ja sam kad sam kući uvijek gledao. Evo mi to ovako se trudimo, da, kao što sam ja sada s vama, da nema tu puno politike, da nema puno znači, nekih tema. Onih. Baš život kako živiš. Kad je teška tema, teška je tema. Ovo kod vas, ja sam vidio da je sjelo veselo, društvo je veselo i žito se, Boga mi... Znači, 11 metara, začas se razbaca. Jel' ovo sve što ostalo još? Ne, nema više. Znači, eto, prika moj, gotov pa fajran. Sam rekao, nije dobro ženci su u sve. Ne vidi ga, mama. Ništa. Jel' to prijatelj? Ajde, dar sam. Odi, Goro, odi da te snimi. Ajde, Vagor, ajde. Snimi. Oj, ljubav, Vike, odi. Ovi Magor! Vidite koga mi zagrla, vid ne smije! Aj Magor! Ćao si be! Odi! Lažu da je 11, jel? Evo će odi me! Kaže supruga 13 metara ima! Ne smiješ lati ti! Ne se lafiš! Ne radimo Boga! Pogrešno lafiš! Kako ja vidim, da znaš što ne znaš? Hajde, Anča, ozime, hej, jesi u ročvi. Dunje, vidiš sam, žužak počeo, eh. Znači, jer sam ljeti, ode žižak. Ode žižak. Znači, sto platite, poje za... Biće brašno bogatije. Ma je, vidim. Proteine. Pa, vama, pojde. Koliko treba se samelje sad ovo svo žito? Koliko vremena treba, koliko kilo je, recimo, može samljet za sat vremena mašina ova? Ovo je bura ovdje, po 200 litara. Da, to je 200 kilo možda. Ne, 200 kilo brašna. Pa ja, ono malo bude, ja razumijem da je... A jedno po 150 kilo brašna, ovo bure jedna. Da. Ono tamo što je. I to je za sat vremena? Da, sto. Brzo, znači, meni. Da. To je čičar. Aha. Čičar. Ovo nije ručni rad, jel' tako ovaj mlin? Nije, ne. Ja sam snimao gore, ja ne znam da ste upoznati s ovim Fuadom Karićem, on pravio one mlinove za žito. Jes, to nije. Njegov rad, ono, ručni rad. Ovo je mašina, ovo je fabričko. To je tvornička, to je rad. Da, aha, evo sad vidim mlin. Ja mislim da je u Srbiji radio prije. Mlin Čekićar. I ako je ovaj broj tačan, onda je 78. godište. A, to vidim. Jes. 78. godište je znači mlin. Samo što sam motor mijenjala. Pa nije svič, ovo je končar. Motor je končar. Prija tebe. Končar, a ovdje piše stara Pazova. A ovo jes, pa to motor je... Jes. Motor. Mijenjala. Da, motora. Ništa, vrijedni narode moje, hvala vama na razgovoru. I na ovi, malo što smo se i nasmijali, ja mislim da... Evo ja ću ponoviti, da niko ništa ne zamire, ovo je sve bilo onako ono što kaže... Realne šale. Znači, postoje, evo, dokaz, lijepi odnosi, snahe i sveka. Ja. Prijateljski, ako ne i, možete reći, kod drugarice. Ja. Kod njeđi. Dobro. Drugarice. I na kraju možemo slobodno reći da znamo što ne znamo. Ja. Ništa. Hvala vam. Nemoj ti što zamjeriti. Ništa, nemoj ti da ono nije problem. Eto. Hvala i vama.
Eto. Puno sreće, ako Bog da, puno sreće i žita ovog da se izmelje.